Pa ovo su zaista preliminarni rezultati, ali što se tiče lokalne liste Srpske napredne stranke, sigurno je da prelazimo 50% u procentima, ne u mandatima, znači očekujemo negde oko 55% prema ovim rezultatima, znači u procentima, to je u mandatima značajno više, ne znamo koliko će lista preći cenzus. To je negde sigurno između 30 i 35 odbornika, tako su neke procente. Što se tiče republičke liste i pokrajinske, pokrajinska negde očekujemo da je otprilike na 58%, republička lista sigurno na 60%, što se tiče opštine Stara Pazova.